Dobar dan, poštovani gledalci. Gledate emisiju Bez pardona. Gošća emisije je gospođa Rada Trajković ispred Evropskog pokreta Srba sa Kosova. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Kako komentarišete tenzije i sukobe na Kosovu? Što bi kazali, svako jutro kad ustanem prvo kažem kad će da se završi. Jer ona zabrinutost koja je u kontinuitetu u smislu želje da Srbija opstanu i da funkcionalno žive na prostoru gde su rođeni je zaista nešto što je za mene prvi prioritet. A ovaj kontinuitet destabilizacije nažalost rezultira odlaskom Srba jer građani razmišljaju da li vredi iduće godine zadržati dete ovde u školu ili negde ići dalje. I vidim da su uglavnom razmišljanja na taj način. Plus imate univerzitetu, pa onda imate i smanjen broj upisanih studenata, o čemu se baš ne govori, jer svi izbegavaju da decu i te mladiće i devojke pošalju onda gde je bezbedonosno nesigurno ili gde je bezbedonosni rizik. I to je za sve nas veliki problem. Ali čuli ste i izjavu premijera Aljbina Kurtija koji je rekao da Srbi, kako da kažem, da se ponašaju fašistički, kako je on izjavio i rekao je da mogu da se vrate u Srbiju ako žele. Pa znate šta, ovo je vreme teških reči sa svih strana. Neodmerenih izjava sa svih strana. I što se tiče Beograda i što se tiče Prištine, koje ima za cilj da nastavi da unutar naroda na Kosovu i albanskog i srpskog stvaraju antagonizme i na taj način da ih suprotstavljaju i otežavaju život. Ako Srbima bude otežan život na Kosovu i moraju da odu, svakako će Albancima biti otežano kretanje preko ostatka Srbije u smislu sopstvene bezbednosti, jer i oni se kreću tim putem prema Evropi. Ja znam da mnogo ljudi albanske nacionalnosti, mladih ljudi je otišlo u Evropu i oni koriste uglavnom put preko Srbije. A znate, to je putovanje i kolima, pa se nekad pokvare. Ipak, kada je relaksacija na Kosovo i njima je relaksacija da svrate u bilo gde, da ukoliko imaju nekih potreba, završe to. Put je dug i različiti su izazovi. Tako da, mislim da treba u dobroj meri radi ljudi, da se vode računa šta se govori i šta se izgovara. Ali opet s druge strane, Srbi sa Kosova mogu samo u Srbiju, kako da vam kažem, menjaju dom, menjaju svoju otadžbinu, odnosno zapravo ne menjaju, nego prosto moraju iz svojih ognjišta svoje ognjište napustiti, a recimo da Albanci i mogu preko nekih drugih država putovati. Da li mislite da je isto adekvatno? Pa znate šta, ako hoćemo da govorimo onako principijelno, ja nekada i sa drugim liderima Srba sa Kosova dolazila sam u sukob upravo po pitanju da li možemo da imamo ono što kažu adresu i u nekoj drugoj državi. Sećam se, jedna vrlo dobronamerna država pozivala je mlade Srbe da idu i da postanu građani njihovih država u smislu šansi da dobiju zaposlenje i da funkcionišu. Neki Srbi su to shvatili kao da motivišu Srbe na seobu. Ali oni ako hoće da odu, ako nemaju posla, ako odlaze u ostatku Srbije, oni prođe neko vreme i moraju da prodaju svoju imovinu na Kosovo i sa tom imovinom da u ostatku Srbije grade svoje kuće.
Oni koji su otišli van zemlje, u sređene države, gde su imali i posao i za porodicu neki vid socijalne zaštite, oni nisu prodavali imovinu. Hajde da se vrati... Tako da i jedni i drugi u stvari imaju izbor. Hajde da se vratimo na trenutnu situaciju na Kosovu. Dakle, imali smo najavu albanskih gradonačelnika da će doći do zauzimanja opština na severu Kosova, da će to biti krajem maja. Međutim, sve je počelo 26. maja dok je u Beogradu bio organizovan skup Srbija Nade, gde je došlo dosta Srba sa Kosova. Kako to komentarišete? Pa imali smo veliki broj albanskih prevoznika koji su prebacili više desetina, ja bih kazala, hiljada Srba. I vrlo često može da se čuje da je to u stvari neka zavera, neki dogovor. Ali ja mislim da ne. Ti prevoznici, oni su zato dobili novac i normalno možda su od države Srbije dobili privilegije s obzirom da se bave prevozom građana i kroz Srbiju i u zapadne zemlje, pa čula sam da su im obećali privilegije da neće kroz Srbiju imati nekih administrativnih poteškoća koje će im otežavati da svoje maršrute na jedan adekvatan način odrade. Nije sporno da vlasti u Prištini mogli su nekom akcijom ili aktivnošću ili kampanjom da zaista motivišu Albance, prevoznike, da ne voze Srbe na miting, ali ne pamtim ja nikada vreme, čak i za vreme Miloševića, kada smo ih molili da izađu na izbore, da pomognu opoziciji, da sruše Miloševića, da su Albanci želeli da pomognu demokratske procese u Srbiji. Čak naprotiv, njima odgovaraju režimi koji su autokratski, koji nisu demokratski, i oni su i ovim činom želeli da podrže vlast, iako njihovi mediji i lideri zvanično daju vrlo, vrlo optužujuće izjave prema gospodinu Vučiću i njegovom režimu, a suštinski oni su pomogli da ti Srbi sa Kosova stignu na proteste. Tako da ne verujem da tu postoji, osim ovih motiva, neki drugi motivi. A pitanje trenutka? Pitanje trenutka je nešto što je njima išlo u prilog, da je isprazne Kosovo od, pre svega, muškaraca, od ljudi koji su mlađi i koji su sposobni da pruže otpor. I najverovatnije da su imali i tu kalkulaciju, zato što nije bilo nikakve antikampanje, nemojte ih voziti. A s druge strane, sve što govorimo, govorimo od momenta kada su upali u opštine. Ne govorimo o nečemu što je predistorija ovih dešavanja. Tako je. Mi znamo da je gospodin Vučić integrisao Srbe u institucije kosovskog sistema, da Srbi su vrlo nevoljno ušli, jer nisu želeli da se odvoje od institucije Srbije, da je taj projekat radio sa mafijom, da je ta mafija nije birala metode, a znamo koji su njihovi metodi, da Srbe ugura u izvršnu, zakonodavnu i sudsku vlast i Kosovo je dobilo potpunu unutrašnju nezavisnost u smislu funkcionisanja. To je trajalo 10 godina. I u momentu kada su osetili da im više ne donosi profit ta integracija, oni su izašli, jer ipak mafija koja je vodila i koja i danas još uvek vodi Srbe sa severa Kosova,
ona je prepoznata u američkoj administraciji kao transnacionalna mafija koja radi kriminal koji podrazumeva drogu i ostale sve poslove koji su profitabilni i izvan zakona i stavila ih je na američkoj crnoj listi. Ali zar se to ne radi u dogovoru sa nekim kosovskim, kako da kažem, ljudima sa... Pa s obzirom da je transnacionalni kriminal, svakako se radi. To ne isključuje Albance, to ne isključuje čak i druge zemlje u regionu, to je... Kriminalci inače odlično sarađuju i nakon toga mi smo ušli u problem jer smo oni izvukli potpuno srpsku policiju koja je po Ahtisarijevom planu bila, morala da bude na severu srpska, dominantno srpska sa vrlo ograničenim procentom Albanaca jer ih nema, sa načelnikom policije za sever, prvi čovjek policije za sever bio je Srbin. Nažalost, nakon ubistva Olivera Ivanovića, on je osumnjičen da je učestvovao u organizaciji ubistva i on je pobegao u centralnu Srbiju, kao što je pobegao i Radojčić, svi oni koji su trebali na jedan način da prođu kroz proces oko ubistva Olivera, oni su sigurnu kuću našli u Beogradu. I oni su najdirektnije pod zaštitom Vučića i režima u Beogradu. Danas i Veselinović i Radojčić su ljudi poslovni koji dobijaju najprofitabilnije tendere od vlade Srbije. Oni su milioneri, ja mislim da još uvek zavise od Vučića, ali toliko su bogati da bi mogli da se osamostale i da naprave neke svoje falange, što bi kazali, da regrutuju ljude, kriminalce i da onda sa njima oni funkcionišu i na prostoru Kosova i Metohije. Ali je interesantno da centralne institucije Vučić nije izvukao poslanike, oni su u Skupštini Kosova i oni su glasali i za Kurtija da postane premijer, i za Vjosu Osmani da postane predsednik. I to je ono što je interesantno i oni su i dalje u Skupštini, ali na lokalnom nivou oni su napustili sud, napustili su policiju, lokalnu samoupravu i napravili su jedan potpuni bezbedonosni vakum. Taj bezbedonosni vakum iskoristio je Kurti da ubacuje policiju koja je iz Prištine, koji su Albanci, u dobroj meri neki od njih se ne ponašaju dobronamerno prema Srbima, Srbi ih doživljavaju kao stradene, dobronamerne, imaju strah od njih, neprijatnosti i situacija polako, ono što kažu, stvara se atmosfera jedna koja vrlo često rezultira sa nekim incidentima. Umeđu vremenu, normalno po zakonima Kosova, s obzirom da su gradonačelnici podneli ostavku, oni su čekali određeno vreme, onda su hteli da raspišu izbore, pritisak međunarodne zajednice, oni su odložili jednom, odložili još jednom. Treći put normalno oni su organizovali, jer nisu mogli više da odlažu po tim zakonima Kosova. Srbi su bojkotovali izbore, oni su izabrali ljude koji suštinski jesu legalni, jer su prošli kroz taj proces, ali su nelegitimni jer većinsko srpsko stanovništvo ih nije biralo. To je priznala međunarodna zajednica, što je interesantno, prihvatila, ali je jasna poruka bila međunarodne kvinte, da oni predstavljaju tehničke gradonačelnike, ali da nemaju političku i da ne trebaju da imaju političku
ulogu i traženo je od premijera Kurtija da ih izmeste iz srpskih opština. I decidno je traženo da ne ulaze u stvari u objekte opština, jer i u tim opštinama, još kada je rađena integracija, bilo je dogovora između Prištine i Beograda u Briselu, da u opštinama ostanu i Srbi koji su bili u srpskom sistemu, koji su do integracije vodili te opštine. Tako da sada se zabranjuje tim Srbima da se vrate na svoje radna mesta. Gradonačelnik mimo volje građana je ušao. Procene najverovatnije međunarodne zajednice su bile da će to izazvati sukobe, incidente. Pa jesu li bili spremni ili očigledno nisu? Ko? Međunarodna zajednica. Ne, međunarodna zajednica je bila decidna. Ja mislim posebno Amerika i Velika Britanija, one su bili eksplicite da ne smeju da ulaze. Najverovatnije da njihove službe su procenile da će doći do sukoba. U ovom trenutku njima sukob nikako ne odgovara iz njihovih razloga. Imaju tu veliku evropsku vežbu. Oni su čak uzeli kosovski korpus da bude deo i Kosovo da bude predstavljeno preko korpusa deo tog velikog projekta bezbedonosnog. Defender Europe. Da. I kada Kurti nije poslušao, oni su zaista vrlo efikasno, ja bih kazala, tako represivno reagovali da su kosovski korpus vratili svuda gde su bili prisutni, što je izazvalo kod njih veliku destabilizaciju bezbedonosno, jer ipak dve godine su ih pripremali da bi bili deo tog tima i da bi bili deo misija gde odlaze Amerikanci. Odmah je usledile su i ostale sankcije, kao što je neprihvatanje Violce Osmani i Kurtija za komunikaciju sa Vašingtonom i oni više neće moći razgovarati ni sa Blinkenom, ni Šoleom i svim onim američkim diplomatama. Evo gospodina Escobar, ja mislim da treba da dođe, on će svakako preskočiti Prištinu. E, sada je sva panika, jer Albanci su bili miljenici, ono što kažu, na Balkanu, vrlo snažno podržani od Amerike i u smislu onoga što smo od ranije znali, stvaranje institucionalno tog projekta Kosova. I sada je bukvalno nastala panika unutar samih Albanaca, da to nisu smeli da urade i da uvedu Kosovo u sukob sa Amerikom. Koliko vidim, oni se boje da, i mislim da je već u toku prekidanje svih investicionih fondova za Kosovo što se tiče Amerike. Tako mislite li da će dotle ići? Da, hoće sigurno. Hoće sigurno i to je iznenađenje. Tako je računao i Kurti da ipak neće ići predaleko. Oni insistiraju i da Evropa se pridruži sankcijama. Tako da vlada velika zabrinutost za viznu liberalizaciju koju su negde dobili, za Savet Evrope u koji su hteli da idu. Imali su jaka, snažna obećanja Amerike da će ove pet država Evropske unije koje nisu priznale Kosovo, da će izvršiti pritisak da priznaju. Sada bukvalno javno govore da sve to više ne važi, da oni neće vršiti ništa što će jačati kosovsku nezavisnost. Tako da poruke Amerike su baš za njih onako šokantne i ja mislim da dolaze zato što su Amerikanci se trude oko država i naroda koji im nisu baš lojalni, od kojih očekuju da imaju otpor prema njima. Ali zaista nisu očekivali od Kosova i od Albanaca, su računali da je to narod koji je
bukvalno najsnažniji oslonac američke administracije. I sa druge strane, ja mislim da rat u Ukrajini je nešto što potpuno isključuje da se otvori neko novo žarište, a sa ovim što su oni uradili, napravili su mogućnost otvaranja novog žarišta, to je sukoba sa Srbijom, i oni su sa te strane preduzeli neke preventivne mere. Usto oni su i od Beograda zatražili da nivo borbene gotovosti naše vojske spuste na niži nivo i da... ja mislim da su vrlo nervozni što ljudi, Srbi koji su protestovali, između njih je bilo i ekstremista sa kačketima, sa nekim maskama. Pa ne znam, ali očigledno da su, koliko danas, komandant američkog KFOR-a koji je na severu, dao izjavu da su pucali sa vatrenim oružjem koje nije u upotrebi u NATO-u. Jer se pominje neki kalašnjikov za koga govore da on odavno nije oružje NATO-a. Tako da, najverovatnije imaće problema i Srbija. Srbija. Neki spekulišu da su to neki, kako da kažem, režimski, prorežimski ljudi koji se pojavljuju tako na skupovima, ne bili neke nerede izvršili, da su plaćeni za to. Kako to vama izgleda? Da li se možete složiti? Ne znate? Kako ćete mi odgovor dati? Pa već dugo vidim da gospodin Nedić vodi neke čudne ljude, da se to kontinuitetu u parlamentu Srbije traži u stvari odgovor na to pitanje ko su ti ljudi. I oni su tako svi nešto u crno, pa svi neke kačkete, kao što su i ovi bili na Kosovo. Oni su fotografisani, najverovatnije će se identifikovati. Ali imali su i maske. Sve jedno, ima modaliteta da se sve to identifikuje i da se zna u stvari ko su i šta su, ali stanje se suštinski komplikuje na severu. Ma šta mi govorili, Srbi su se smirili i nisu se smirili, evo danas rudari nisu mogli na sever da uđu u rudnike, oni primaju finansijsku naknadu ili žive od toga koliko iskopaju rude i koliko ti kamiona napune sa tom rudom. Oni su se danas pridružili protestima, policija im je zabranila kosovske da ulaze u okna rudarske, ljudi od toga žive. Tako da je stanje zaista poprilično vanredno, da ne kažem da na jugu kao okupljaju se isto tako neki Albanci koji... Jeste, upravo sam o tome htjela da razgovaramo, ali moramo sad da napravimo kratku pauzu budući da imamo reklamu. Poštovani gledalci, za nekoliko minuta nastavljamo razgovor u studiju. Poštovani gledalci, gledate emisiju Bez pardona, nastavljen razgovor sa gospođom Radom Trajković. Govorili smo o severu Kosova i vi ste pomenuli u prethodnim minutima koliko je ozbiljna situacija i koliko se može preneti i na jug Srbije, pa strahujete li vi za to? Za nas je problem što ova pucnjava i ranjavanje 19 vojnika KFOR-a iz Mađarske i, ja mislim, 11 iz Italije. Iz Italije, jes. Oni su prebačeni u bolnice u svoje matične države. Toliko ljudi izgubiti je zaista problem. Ja kada čujem da 700 vojnika već je na putu prema Kosovu, onda znam da procene njihovih službi, njihovih eksperata jesu da
su komplikacije moguće. Pravda. I onda me to zabrinja. Ali NATO šalje još 700 vojnika. Pa da li... oni su na putu već, pa o tome ja upravo jeste, govorim. Da, da. I mislite li da tu postoji mogućnost za veći problem ili manji problem? Pa ja mislim kada dolaze vojnici, ja mislim da je moguć ili njihove procene su da može doći do većih sukoba. Amerika je upravo u projektu definisanja svoje strateške granice i ona granicu NATO-a koju kontroliše, koja je nekada bila eto negde i do Srbije, sada je prešla prema Crnom moru i oni računaju da ovaj ceo prostor je u stvari njihov prostor dominacije bezbedonosne, kako bih ja to kazala, NATO-a. Pravo polaganja, čuli smo i u Vašingtonu, u Senatu, da se moramo odvojiti od ruskog uticaja i s tim u vezi prosto moram da vas pitam, jeste li ispratili intervju predsjednika Srbije Aleksandra Vučića koji je dao CNN-u? Da, ja sam ispratila, ali videla sam da je gospodin Vučić poprilično bio oprezan, da ne kažem da je bio uplašen. Intervju očigledno je bio na insistiranje CNN-a, da se tu tražilo njegovo decidno izjašnjavanje oko mnogih pitanja. Pa i o priznanju. Pa i o priznanju, koji on nije negirao, ali javno nije smeo da progovori, nego nešto je... što govori da je on negde nešto obećao, pa sada je u problemu. Nezgodna je situacija. Vučić je već u Beogradu destabilizovanom protestom protiv nasilja. Protiv nasilja. Tu se sve više građana okuplja, tu se motivišu i građani ostalih gradova. Srbija je prestala da ćuti svakim danom. Su ljudi sve hrabriji da otvoreno govore o svojim problemima. Njegov miting o kome je govorio da će biti milionski nekako nije prošao na način na koji su oni očekivali. On je svakako nervozan, ali bojim se da, nažalost, srpski lideri kada dođu na vlast, oni nikada ne pripremaju sebe na vreme kada moraju da odu. I on očigledno, i to me zabrinjava, misli da treba da vekuje i da je uplašen. E sada šta ima sve u njegovom prtljagu od onoga što je vladao 10 godina, koliko tu ima nečistih stvari, mi otprilike znamo i mi, što se tiče same Srbije, mi smo to iznosili svi. Tražili smo odgovore na mnoga pitanja. Ja, recimo, sam vrlo uporno insistirala na Veselinoviću i Radojčiću oko ubistva Olivera Ivanovića. Međutim, Vučić im je dao tu sigurnu kuću u ostatku Srbije. Nakon toga imamo ovo... Za nas u Srbiji je jasno da je mnogo kriminala, Belivuk, da ima ubistava na koja se nije odgovorilo kroz institucije. I onda to predstavlja nešto što se otvara, ali sada videli smo New York Times, videli smo Guardian, vidimo da Nemačka počela da piše o... Ali opet s druge strane jeste, počeli su i zapadni mediji da pišu o tome, ali čuli ste predsednika u intervjuu CNN-u, rekao je da je pogrešno to što Zapad misli da smo mi okrenuti ka Rusiji, mi nismo okrenuti ka Rusiji, nešto u tom kontekstu. Pa ja ne znam, ja vidim da... Da kao da pokušava da promeni stranu sada, ili to mislite da nešto da je smišljeno? Ne, on ne može da promeni stranu i ja sam videla to odmah nakon sukoba koji su se desili na severu. On je tražio taj razgovor sa Kvintom, sa međunarodnim institucijama, ovim prozapadnim.
ali je kazao da će se sresti sa predstavnikom ambasade Rusije i zaista su razgovarali i dobili podršku i od predstavnika kineske ambasade, mislim, ne samo ambasade, nego i ministarstvo inostranih poslova Kine. Tako da, očigledno da mu je trebala i ta vrsta, i taj nivo podrške od njih, jer je nesiguran u svoju ličnu podršku od ovih zapadnih zemalja. Uh-huh. E sada, zajednica srpskih opština, to je jedan jedini zahtev koja i kosovska strana nije ispunila i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je u intervju upravo to ponovio. Koliko smo tek sada daleko od... Pa ne znam, jedan od ultimatuma Amerike jeste i odmah raditi na zajednicu srpskih opština, jer ja verujte, mislim da onog trenutka kada je srpska policija napustila svoja radna mesta, da je međunarodna zajednica i Beograd trebao da insistira na rešavanje bezbedonosnog tog vakuma kao faktora stabilnosti severa Kosova u smislu stvaranja mogućnosti za politička rešenja. Međutim, očigledno, međunarodna zajednica se, pa i Vučić i Kurti, odlučili su se za političke pregovore, a te bezbedonosne su ostavili za kasnije, a vidimo da su oni rezultirali sa ovom snažnom destabilizacijom severa Kosova. I ne bih ja, znate, vrlo često se govori da su koordinirani Vučić i Kurti, mislim da su to slični psihološki profili i da ne mora da znači da su koordinirani, ali ne mora da znači da iza njih ne stoji neko kome odgovara destabilizacija projekta koji je američko, pre svega evroatlantistički ili atlantistički što se tiče same bezbednosti, jer je Amerika vrlo zainteresovana. I ona je zato pogođena u smislu destabilizacije, bezbednosti koju je ona projektovala i zato će biti baš onako eksplicite kažnjeni i vidim da su eksplicitno tražili da se zajednica srpskih opština odmah počne sa radom na njegovom formiranju. Pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo. E sada, ono što jeste, što se dešava među Srbima na Kosovu jeste da je došlo do sukoba između Srba, o tome smo nešto i pomenule u prvom delu razgovora. Dakle, pripadnici srpske liste nisu bili i, kako da kažem, dobrodošli na protestima. Kako to komentarišete? Pa već odavno oni ne predstavljaju Srbe sa Kosova, ali mnogo i ne brinu. Ali njihova egzistencija finansijska u dobroj meri zavisuje od Beograda. I dok Beograd podržava srpsku listu, oni će se nametati tu kao ljudi koji će odlučivati, u stvari Beograd odlučivati preko njihovoj sudbini, jer oni ipak direktora zdravstvenih institucija svih postavlja ministar zdravlja u Beogradu i vlada u Beogradu. Plate se uglavnom primaju i u zdravstvu, prosveti iz Beograda i ta zavisnost od Beograda je nešto što ih tera da prihvate one kojim Beograd nameće i da ne vole, ili ne vole, nešto ne vole, nego da ne glasaju za one koje Beograd neće ili koji nisu lojalni i poslušni prema Beogradu. Dakle, princip je isti kako u Srbiji, tako i na Kosovu. Pa ja mislim da je prvo počeo na Kosovu, a onda taj princip su onako uvežbali i počeli da ga implementiraju i ovde. Oni su na Kosovu instalirali mafiju koja kontroliše gotovo sve Srbe,
one koje ne kontrolišu onda žestoko kažnjevaju u smislu nemogućnosti zaposlenja, šikaniranja, fizičkih obračuna. Mi smo na severu Kosova imali 6 Srba ubijenih i za nijednog nema odgovornosti, ali o tome se ne govori. Onda taj isti sistem oni su primenili i u ostalim gradovima. Svuda su neki ljudi, neki delovi mafije koji kontrolišu lokalnu samoupravu i na taj način se kontrolišu građani Srbije i u smislu glasanja, funkcionisanja Srbije i tako. Kada govorimo o našim građanima na Kosovu i upravo o tim nezaštićenim ljudima koji su sada ispred srpskih opština, kakvu poruku imate za njih? Koju poruku? Koga da slušaju? Šta da rade? Šta da rade? Pa oni, i moramo svi da znamo, da pozicija Srba na Kosovu neće se promeniti dok ne padne vlast u Beogradu. Vlast koja je demokratska i koja neće koristiti svoje pozicije da od Srba na Kosovu napravi ono što kažu jednu bezličnu masu koja radi sve ono što im naredi, da će imati u stvari drugačiji odnos. Bilo koja demokratska vlast nije radila ovo što se sada dešava u ranijem periodu. Nekako svi su radili i svi su imali priliku da govore protiv vlasti, ali zato da ne izgube radno mesto. Međutim, sa Vučićem to je nemoguće. Ljudi koji govore protiv njega obično izgube radno mesto. Znači, bez demokratizacije Beograda nema ni normalnijeg života za Srbima, a i Albanci da su korektni, oni bi želeli da pomognu demokratske procese u Beogradu na način što bi bili relaksiraniji i dobronamerniji prema Srbima, jer na taj način stvarali bi im ono osjećaj sigurnosti za funkcionalni opstanak u svojim kućama. Dosta se govori o tome, o tim, upravo pomenuli ste protestima protiv nasilja u Beogradu, koji su negde, možemo slobodno reći, uzdrmali Vučićev režim u Srbiji, ali opet s druge strane se postavlja postavljaju se pitanja koliko zaista ljudi brinu o nasilju koje se vrši nad Srbima na Kosovu, pa da li tu među demonstrantima ima i onih kojima je stalo do situacije na Kosovu, a kojima ne. Pa su se onda pojavile neke nove, kako da kažem, neki novi protesti u nekim novim lokacijama. Kako to komentarišete? Kako da razlikujemo ko je zaista, kako da kažem, iskren po tom pitanju? Pa očigledno, ako imate Vučićev kontramiting na koji dolazi više desetina hiljada Srba, onda ih ostatak Srbije doživljava na jedan negativan način. Kao što su i Miloševiću Srbi sa Kosova isto tako dolazili na kontramitinge. Tada je bila i srpska policija sa Kosova, pa je Milošević dovlačio te, najviše imao poverenja u tu policiju sa Kosova da će biti ono što kažu efikasnik, što podrazumeva grubost prema demokratskom delu Srbije, pa sami sebi suštinski mi smo napravili antagonizam prema Srbima sa Kosova. Onda imate ljude koji su prebogati, bahati po Srbiji, Srbija je siromašna, prodali su ne znam šta. Pa onda i tu se javlja taj antagonizam. Ja nekada razmišljam, znam u ono vreme kada su Srbe proterivali odmah posle sukoba koje smo imali na Kosovu i kada se povukla naša vojska i policija, da nisu bili, da su imali mnogo problema, da deca u škole imali su posebna odeljenja, kao da nisu bili Srbi, nego ne znam šta. Imali su
neprijatnosti u smislu prihvatanja građana Srbije, te Srbe sa Kosova. Normalno nisu svi, ali jedan dobar deo ljudi je, nije dobronamerno prihvatio Srbe sa Kosova, normalno na etikete, šiptari, da vam ne govorim. Tako da i sada htjela bih da kažem da Srbi sa severa Kosova, ako dođe do nekog žešćeg sukoba, zaista ne bih volila da to bude rešenje, jer kada jednom odete sa Kosova, vrlo se teško vraćate. To se vidi po seobama i poterivanjima koje smo imali od ranije. I onda taj prostor ostaje prazan. A naši manastiri i crkve koje su zaista od neprocenjive, one su svetska baština u smislu onoga što poseduju, oni ne bi bili više mesta gde bi se okupljali vernici, jer njih bi bilo sve manje nego, nažalost, samo spomenici koji bi svedočili o nekom našem trajanju na tom prostoru. Da li među opozicionim liderima u Srbiji vidite iskrene borce za prava Srba na Kosovu i Metohiji? Za mene iskreni borac ne predstavljaju ovi koji idu po ulicama, koji su, ono što kažu, organizovani od raznih službi, pa idu po ulicama, pa ne znam. Idu ispred nemačke ambasade, pa pevaju neke ruske pesme. Dobro. Znate, ja sam korisnik ruskih usluga kada su ušli na Kosovo. I o tome uvek govore. Gotovo cela Priština, Srbi su, kada je naša vojska izašla, izašli da dočekaju Ruse. I posle 10 dana Priština nije imala ni jednog Srbina. Bili su proterani, bilo je ne baš ni jednog, ali ostali su u tragovima Srbi. Kao što i danas ih nema u Prištini. Tako da ne treba nekada praviti kampanju da ti je spast onih koji, nekada mi imamo pogrešnu percepciju u stvari ko može da nam pomogne. A mislim da u ovom trenutku Rusi mogu da koriste svoj kapacitet samo da destabilizuju Srbiju i Srbe na Kosovu, ali nemaju kapacitet da nam konkretno pomognu u smislu bezbednosti. Ali kome građani Srbije da veruju u ovom trenutku, ko je, da kažem, iskren u toj nameri da protestuje zbog nasilja na Srbima na Kosovu? Pa nasilje je nešto što je ustala Srbija. I bez demokratske Srbije i demokratske opozicije zaista... Dakle, mislite da je relevantan upravo samo ovaj jedan protest Srbije protiv nasilja, da su svi ostali manipulativni? Tako je, to sam želela da vas pitam. Da, oni su konkretno manipulativni, sastavljeni su, ne kažem ja da unutar nacionalno opredeljenih ljudi ne postoji zaista i ljudi koji iskreno bi otišli da se bore, i to ono što kažu oružje po ceni da budu i ubijeni. Evo, koliko juče na Kosovo je hteo da dođe neki ratnik sa Košara koji je bio aktivno vojno lice i oni su ga identifikovali najverovatnije sa liste koju tajno drži Kosovo i sinoć ga uhapsili. I znate, nije on pošao na Kosovo što ga je ne znam ko zvao i ne verujem da ga je kontrolisala vlast, nego ih je vodile su ga emocije, ali emocije koje nisu bile racionalne, da ipak na taj način ne može da se pomogne Srbima u momentu kada vam je NATO na Kosovo, da vi stignete, to nije oružani ustanak. Stigli smo do kraja emisije. Da li ste želeli još nešto da kažete? Ne,
Ja bih volela da srpska opozicija koja vodi ove proteste zaista organizuje i sastanak sa Srbima sa Kosova i da se o celoj situaciji prodiskutuje na način koji podrazumeva da oni razumeju situaciju. Znate, odmah posle povlačenja međunarodne zajednice nama je došao da pomogne crkvi i nama koji smo bili uz crkvu gospodin akademik Pataković, koji je nažalost umro, došao je i Lutovac. I mi smo svi zajedno sa crkvom dogovarali strategiju u jednom najtežem trenutku. Crkva i mi smo sa međunarodnom zajednicom uradili prvi povratak na Kosovo u Osojanima, koja je podržala najdirektnije Merlin Albright. Dakle, bojim se da u ovom trenutku nekako Srbi sa Kosova su sami i u smislu crkve koja se kontroliše iz Beograda i koja je više ono što kažu pod uticajem Vučića, a u ono vreme bilo je vladika Artemije, Teodosije sadašnji, onda mitropolit Amfilohije i normalno vladika Atanasije Jevtić, koji nisu baš Miloševića ni politiku poštovali na način da ih slušaju, nego su radili sa narodom i zadržali narod u tom trenutku. Sada se i u tom segmentu promenilo, tako da su Srbi sa Kosova usamljeni, bojim se. I potrebna nam je podrška opozicije. Ja u tom smislu danas sam slušala gospodina Ponoša. Uvek sam verovala da je on, pa kažem, kako nekada ne pogledamo Češku, ona je dovela sa predsednika čoveka iz vojske koji razume i politiku i strategiju. Nama je zaista potreba neko ko razume i politiku i strategiju. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledalci, gošća emisije Bez pardona bila je gospođa Rada Trajković, predsednica Evropskog pokreta Srba sa Kosova. Ja sam Mirela Živković, a vama hvala na pažnji i doviđenja.